Gde ste, youtuberi? Kako ste mi danas? Šta radite, ljudi moji? Dalje, znači... Pozdrav i danas, ljudi, igramo Clash of Clans. Šta ćemo raditi u ovoj epizodi? Igrat ćemo Clash of Clans. Šalim se, Radit ćemo Pekka protiv Golema. Kako sad se pitate, kako sad Pekka protiv Golema? U čemu je fazno? Šta treba tu da se radi? Znači, napadamo prvo sa Pekka trupama i pored njih 9 Wizarda i 4 Wallbreakera. Zatim, napašće oni, sad vidjet ću koji ću Goblin kamp i onda koliko oni uzmu, zapamtit ću posto koliko su uzeli i onda napadaju Golemi. I vidit ćemo da li će oni više uzeti ili manje. I onda proglasit ćemo pobjednika. Tako da, hajmo mi da vidimo, nego ne znam da li će ovdje da mi daju... A, meni treba zemljotres, da li su mi ovo? Na vez, znači veliki pozdrav ovdje za klan koji ovdje već pišu. Ovako, znači idemo... Koje bi mogli... Rolling Terror, vidimo šta je ovo. Ovdje znam da ima dosta Hayden Tesli, tako da ne. Ipak ću ići ovako fight match. I onda ko više uzme luta, otprilike naći ću sličnu bazu. Da ne bude, da bude ono pravedno. Neću sad da stavim na goleme težu ili nešto tako. Tako da ovako ćemo da vidimo pa šta nađemo. Evo ljudi, našli smo... Znači ta hole napolju, tako da ovo je ekstra. Tako da našli smo dobru bazicu. Tako da napašćemo odavde. Također koristit ću i heroje. Odnosno Kinga i Queen. Zato što već... Tako mi se diglo. Ovako ćemo ovdje da bacimo. Ne! Jao bože, šta sam to pustio? Nemoj da me zajebavaš. Nemoj da me zajebavaš, nemoj da me zajebavaš, nemoj da me zajebavaš, nemoj da me zajebavaš. Jao, šta će sad urade? Jao, vilojku! Jo! Ode! Svi ode! Dobro, ostao je ovde! Biće ovdje neće, bit će ovdje dvije zvijezde, dvije će uspjet, ali tri čisto sumnja, ali nikad se ne zna. Ovdje će nešto napravit. Dosta se dev srušio, ali ne verujem će uspjet ovo. Nema šanse ljudi, ovdje će biti, nije fail, naravno nije fail. Te sad, nije bio fail. Ali... Puh jebote, šta ako uspijem 3? Biće stvarno ekstra ako uspijem 3. Ali, da ponovim, čisto sumnji. Ali, ljudi, meni se čini da će ovdje biti možda čak 3 zvezde. Nemoj samo King da mi ure, nemoj King, au, nemoj King. Nemoj King. Znači, dobro, uzeli smo dosta luta smo uzeli. Znači, bio bi fazon da uspijem 3 zvezde. Iskreno ljudi, izgleda ću da uspijem 3 zvezde. Kakav crni fail, pa ja sam uspio 3 zvezde, ljudi moji. Drajcen zvizdajen. Evo ga, 3 zvezde. Tako da idemo ljudi na goleme da vidimo šta će da golemi da urade, da li će da useru napad ili će da uspu. Tako da idemo. Evo ljudi, napravile su se trupe, znači kao što vidite od spellova imamo 2 heala, 1 jump, 1 freeze i 1 earthquake. Zatim imamo ovdje 4 bombera, 8 bombera, wallbreakera, 8 wizarda i 6 ovih. Golema.
Da li ćemo ovdje tražiti neke trupe? Pa ne znam, zato što ovdje treba još dosta se čeka, tako da šta? Ljudi? Idemo ljudi da nađemo nekog gdje imamo da li... ljudi izgleda sam iz prve našao. Ali ovdje ima, jeste da ima dosta luta. Ali ne znam da li bi ovo bilo pravedno. Međutim, pošto nemamo Kinga i oni sporije ruše, napašćemo ovo i bit će pravedno. Znači, napašćemo zato što nemamo Kinga i nemamo donirano iz klana, tako da ovo će biti pravedno da se napadne ova baza. Tako da ljudi, mislim da je dobro da krenemo. Krenut ću odavde. Ajde bacit ću jump, ja. Usrao sam se da nisam failao, jebote. Dobro je. Ajde ba, neću još da bacim heal u stvari. Ne znam zašto sad ovo rušim. Nije potrebno sad to da se ruši, ruši, ruši. E, sad je dobro da se baci jedan healčić ovdje. Idemo odavde malo. Uf, ajde, razbio ovo. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Dosta će ovdje sporo da se ruši sve, zato što su oni dosta spori. Pogledajte, znači, ko mrgudi neki. I onda... ne znam da će ovdje biti 3 zvezde. Nadam se, barem da će jedna zvezda ovdje da bude. Valjda će biti više, ne znam, zato što vidite da stvarno ovdje dosta sporo ide. Šteta što nemam sad Kinga, drugačije bi bilo da imam Kinga, da imam ostale trupe, razumete? Mnogo je drugačije kad nemam sad te trupe. Trebao sam da bacim ovdje negdje, evo ovdje sam trebao da bacim. Evo, tačno ovdje. I onda bi zaledilo i kanon. Šta vam kažem ljudi, ovdje će biti uspješno dve zvezde. Da, evo ide i Town Hall. Znači dve zvezde su osigurane. E sad, da li će biti nešto više od toga, stvarno ne znam. Zato što vreme nam polako ide. I čisto sumnjam da će ovdje biti više od... od ne znam koliko posto. Mada... nikad se ne zna ljudi što bi se reklo. Sad ćemo imati. Znači da imam sad još neke wall breakere, brže bi bilo toga. Da imam njih, brže bi mnogo bilo. Ali ne, evo bacit ćemo ovdje malo čisto da se zebamo. Ljudi, eto vidite, ovdje imamo 35 sekundi, znači nema šanse. Nema logike da uspe 3 zvezde. Stvarno bi bilo super, kao što vidite uspio bi 3 zvezde. Da mi je ostalo barem još, da imam 50 minut, da mi je ostao minut, uspio bi sigurno. Baš mi je krivo. Malo mi je krivo zašto što nisam uspio. 10 sekundi, ajde. Ne, nema šanse. Da li ovo znači nerešeno ili da li su golemi izgubili? Po mom mišljenju, meni je ovo nerešeno. Zato što nisam imao donirano i sve ostalo, oni su spori. Uspjeli bi 3 zvezde da im ostalo malo više vremena. Tako da ljudi, meni ovo znači kao nerešena borba. Pišite, želim da napišete u komentarima i da kažete vaše mišljenje o ovim napadima. Da li je nerešeno ili više glasite za Peku. Tako da ljudi, mi se vidimo u sljedećem klipu. Nadam se da vam se svidio. Naravno, uvijek bacite sub i naravno, share. Nikada ne šerujte klipove, ali nema veze, čisto da kažem, share i pause.